kategorija 66, tačnije 65 i 800, pero ili ti featherweight, osmina finala. Evo vidimo polako sada Uroš se približava kavezu. Dakle, Uroš Perić, Srbija, Henrik Bak, Norveška. Vidimo tu i Savu Lazića, vidimo Ivana Šofrana, vidimo da je tu i Stefan Sekulić, nekadašnji naš UFC borac. Tu je i Jusuf Hajrović, članovi našeg stručnog štaba. Uroš Perić, Fight Company. Imamo zaista dve veličanstvene pobede, bar u sesiji gde smo Marina Spasić i ja. Ognjen Mićević za 30 sekundi nokautirao high kickom Sarkauskas iz Litvanije. Aladin Ibrović, veliko iznenađenje, pobedio je bronzanog sa evropskog šampionata i sa svetskog i evropskog šampionata nosioca bronze Mirze Gadžijeva. Nadamo se da naš Uroš Perić će isto da bude tako efikasan. Sve je spremno za početak meča. Henrik Bak, crna oprema. Naš Uroš Perić, plavo-crna. Sudija sada poziva borce da se spreme i meč upravo počinje. Uroš Perić, plava oprema, Henrik Bak, crvena. Dobar direkt Perića. Pritisak u žicu, napao je sada bio nogu na trenutak, single leg, pušta desni direkt Perić. Dobar levi desni. Odlično drži distancu Perić i sjajno radi sa distance. Sada low kick Henrika. Pustio je, desni preko ruke pustio, pa onda napada sada double leg Uroš. Traje dalje ovaj napad. Uporan je Uroš, prepakovo je hvat sa double lega na visoki single leg. Pokušat će sada da ga okrene Henrik Bak prema žici. Dobro, izvlači se sada Uroš iz ove situacije. Opet je on taj koji kontroliše i vrši pritisak, hvata taj visoki single leg. Brani se dobro Henrik Bak, ali ipak i dalje dobra pozicija za našeg Uroša. Važan trenutak, uspeva sada da mu pokupi noge.
Zarobio je svojim nogama Uroš na trenutak noge Henrika. Pokušat će sada da iskoristi žicu za ustajanje Henrik Bak. Ipak i dalje odličan Uroš pokup. Ispravio je sada noge Henrika. Naravno, treba voditi računa o ovoj giljotine koje pokušava nekako da spakuje Henrik. Full mount pozicija, ovo je jako bitan trenutak. Ipak uspeva nekako Henrik da okrene situaciju, da on bude sada u top poziciji. Čvrsto se drži Uroš. Skroz ga je pritisnuo uz sebe. 15 sekundi imamo do kraja prve runde. Ne dozvoljava Uroš da zadaje udarce. Henrik, dobra odbrana sa leđa. Vidimo da promašuje Henrik u ovim napadima. Zanimljiva prva runda. Nešto malo dominantniji po meni Uroš. Naravno, vidjet ćemo kako sudije vide ovu rundu. Videli smo ovaj dobar pritisak od strane našeg reprezentativca i stalno je bio u nekoj inicijativi i pokušavao je više agresivniji, što se kaže. Iz ovog full mounta okrenuo ga je sada bio Henrik Bak, pa je onda on došao u tu gornju poziciju. Pokušavao je da zada udarce dok je bio na leđima, ali nije uspeo tome. Savo Lazić, glavni trener Fight Company-a, daje sada savete, naravno, šta treba Uroš da radi u nastavku meča. Odličan direkt Perića, kontrira to Bak. Još jedan niski nožni udarac Perić. Da, sada Henrik opet low kick, pokušava da skrati distancu Perić. Perić inače ima zaista odličan taj desni direkt. Calf kick sada Perić, front kick na trenutak. Bak kao da uhvatio spinning back fist Uroša Perića. Bacio je desni overhand, proletelo je tik ispred glave Henrik Baka. Ponovo middle kick, probao je catch kick, uhvatio je nogu i pustio desni direkt. Henrik Bak nije uspeo da dohvati Uroša. Desni overhand, opasna desnica Uroša Perića. Nadamo se da će proći jedan od tih ili direkata ili krošeja. Pokušaj sada da baci dva udarca Henrik Bak. Sve je to nešto završilo po gardu ispred glave Uroša. Dobar sada low kick po prednjoj nozi. Još jedan low kick. Skraćuje distancu Uroš. Važan moment u rundi. Zakačio se sada Uroš. Ubacio je desnu nogu. Na leđima se nalazi Henrik Baka. Pokušaj da svuče Henrika na leđa. Ovde mora bude oprezan Uroš, da ne spadne sa leđa svog protivnika, ali odlično drži bazu za sada. Sada da vidimo
Prilika za Rineke Čouk. Prilika za Rineke Čouk da vidimo da li može Uroš. Važan trenutak. Ubacuje sada i drugu nogu. Pokušat će da razvuče Henrika. Da li ima dovoljno vremena? Ovo je zaista blizu. Ne vidim tačno. Ipak nije uspeo da zaključa taj hvat. Ali osvaja rundu. To je bitno. Definitivno osvaja rundu Uroš Perić. Nisam dobro video da li je spakovao Rineke Čouk. Ipak nije, ali runda ide na njegovu stranu. Odlična runda za Uroša, odlična. Odlični stand-up, odlični udarci, brzi, precizni, odlična u parteru, kontrola u žicu, uzima leđa. Što se kaže, opasnije deluje Uroš od svog protivnika, nekako konkretnije pravi situacije da čak može i da završi ovaj meč. Ja iskreno od Henrika Baka sam samo vidio nekoliko tih low kickova u ovoj drugoj rundi. Savo Lazić daje savete, naravno, Urošu Periću za ovu finalnu rundu, ali možemo da budemo zadovoljni dosadašnjim izdanjem našeg Uroša. Low kick od strane Henrik Baka. To je, čini mi se, njegovo najbolje oružje ovde. Pokušava sada da ga stigne Uroš. Vrši pritisak. Odlična kontrola distance Uroša. Sada opet dobra prilika. Doveo je do žice Henrika. Ipak trenutno u gornjoj poziciji Henrik. Nadao sam se da će Uroš da ga okrene prilikom ovog pada. Odlično spakovao. Da vidimo da li može da dođe do ovog bagi čouka. Da li može da dođe do bagi čouka? Uroš Perić! Kakav velemajstor! Šta je on sad pokazao ovde? Ovo je neverovatno! Kakva majstorija, ovo retko kad imamo prilike da vidimo uopšte u profesionalnim, da kažem, u UFC kavezu imamo retkost prilike da vidimo bagi čouk. Ma neverovatno, Uroš Perić, kakva završ, pogledajte samo ovu majstoriju, pogledajte ovog bele majstora Uroša Perića, kako je ovom retkom tehnikom završnice pobedio Henrika Baka. Svaka čast Uroše, svaka čast našem stručnom stabu, celom timu koji su zaista radili i davali dobre savete. Veličanstvena pobeda Uroša Perića. Nek se zapamti da je na ovom evropskom prvenstvu bagi čoukom u trećoj rundi Uroš Perić pobedio Henrika Baka. Kakvo izdanje naših takmičara danas.